Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća dodelila je ugovore za 56 udruženja preduzetnika u vrednosti od više od 16 miliona dinara u okviru programa podrške udruženjima preduzetnika. Udruženja preduzetnika mogla su konkurisati za samo jedan projekat, a u okviru njega u više oblasti. Pojedinačnim udruženjima odobravano je od 100.000 do 800.000 dinara. Ovim povodom razgovarali smo sa Goranom Đafićem, direktorom Republičke agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća i preduzetnika. Mi kroz ove projekte prvo što želimo da osnažimo infrastrukturu udruženja, da povećamo njihove kapacitete, da počnemo da gajimo tu preduzetničku kulturu, da ojačamo same preduzetnike i onda da ih povežemo kroz udruženja i kroz njih same, kroz esnafski vid povezivanja i kroz kroz regionalno povezivanje. Sve to radimo u suštini da bi ojačali same preduzetnike, a mislim da je najbolje njihovo jačanje njihove infrastrukture preko sopstvenih udruženja. Znači, jednostavno, lakše vam je da negde izađete na tržište ili na stranu ili na domaće, da se pojavite ukoliko imate iza sebe više ljudi, više kooperanata, više preduzetnika i kao udruženje jednostavno lakše krećete put neki do uspeha. Među udruženjima kojima su odobrena sredstva sa teritorije Mačvanskog upravnog okruga samo je udruženje menadžera Šabac dobilo poverenje od Agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća Republike Srbije i Ministarstva za ekonomiju i regionalni razvoj. Ideja da upotrebimo sredstva je sledeća, znači organizacija serijala seminara edukativnog karaktera, znači to će biti otprilike opšte teme koje se tiču privrednika grada Šapca i šire naravno, ali mi smo u ovom da kažem projektu se ograničili teritorijalno isključivo na grad. Za dalje ćemo vidjeti, možda proširimo delatnosti i malo šire na region, ali u ovom momentu će to biti seminari koji će se osvrnuti na upravljanje financijama, elektronsku trgovinu, menadžment uopšte, neke teme opšteg tipa koje će biti jako zanimljive da se čuje. Planiramo da pozovemo predavače akademske kao i iskusne ljude iz privrede, verovatno sa strane iz većih firmi. Ovom prilikom je naglašeno da je Agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća i preduzetnika uvek otvorena za saradnju sa udruženjima, te da je ovaj projekat samo početak dugogodišnje saradnje.